Gospodine Petroviću, drago mi je što vas vidim ovde. Ovo mi izgleda kao nekada, s obzirom na to da ste sada trener protivničke ekipe, bez obzira na sve to, danas smo uživali gledajući dve ekipe koje će tek rasti. Ovo što smo vidjeli je sigurno nekih 50%, možda ne i toliko. Ali ajmo da čujemo vašu ocenu. Pa prvo da kažem da je meni stvarno drago što sam došao ovde na kraju krajeva i nekako, pošto sam bio sve vreme u kontaktu sa ljudima iz kluba i kako sam otišao, napravili smo neke kombinacije, eto, da malo se družimo, da malo spojimo lepo i korisno i da napravimo tako da možda bude početak neke lepe saradnje. Mislim, drago mi je da je bila utakmica lepa, mislim da je bila lepa i dosta za publiku. Dosta ljudi je bilo, mislim da su uživali igri s obzirom na vreme koje je period koji je pripremala. Činjenica da smo mi stvarno bili puno oslabljeni danas na utakmici, došli smo bez praktično tri igrača, možda čak i sva trojica iz prve petorke, prvi play, prvi centar sigurno, zbog bolesti, ali sam zadovoljan zalaganjem. Nismo dobro izgledali u prvim onim utakmicama koje smo igrali, potpuno nova ekipa, nov trener, nov ambijent, tako da treba da se priviknemo jedni na drugi. Mislim da ćemo mi doći do tog nekog cilja kome težimo. Izuzetno sam zadovoljan i kako izgleda ekipa Pirota. E, to me interesuje vaš odgovor. Izuzetno sam zadovoljan sa igračima koje su doveli. Vidi se da ovaj mali Lazar, kako se preziva, četvorka, petica, koji je došao, da se nije uključio uopšte još u kretnje i ostalo. Mislim da će sigurno biti on veliko pojačanje. Njega jedino ne poznajem, dok ovo ostala tri igrača koje su došla su i prošle godine bili u opticaju da dođu, tako da sam stvarno zadovoljan kako izgleda. I nadam se i očekujem da se Pirot ove godine bori za vrh. Lopta fali i jednima i drugima. Pa dobro, takav je period i to je neminovno. Pre svega je bitno da utakmica bila pre svega korektna, solidna za gledanje i da smo i ja i kolega Mitić izvukli neke pouke. Sutra nastavljamo da uživamo. Pa dobro, sutra će malo biti drugog tipa utakmica, ali sigurno opet će da solidna provera. Hvala vam lepo. Hvala vam.